najboljim matematičarima subotičkih osnovnih i srednjih škola koji su se dokazali na dosadašnjim takmičenjima u 2014. i 2015. školskoj godini, u Velikoj većnici gradske kuće svečano su uručene diplome i priznanja. Završen je prvi ciklus gradskog takmičenja za učenike osnovnih škola, na kome je učestvovalo 370 najboljih mladih matematičara našeg grada. 170 ih je nagrađeno. U svakoj oblasti, dakle rang 8, 7, 6, 5, 4 i 3 koji se takmiče, imamo lepe rezultate i ove godine su bili izuzetno teški zadaci, međutim imamo i jednu učenicu koja je osvojila 100 bodova u rangu 8, što je izuzetan rezultat jer smo se konsultovali sa ostalim regionima u Srbiji i to je jedan od najboljih rezultata. Srednjoškolci su ove godine na državnom takmičenju osvojili 3 nagrade i sa tim smo zadovoljni. Za njih je ciklus takmičenja do državnog već završen i sada se pripremaju za Srpsku matematičku olimpijadu i za međunarodnu baš olimpijadu, olimpijski tim koji će se odrediti. Što se tiče učenika osnovnih škola, 28. marta nas čeka okružno i nakon toga državno, nadamo se da ćemo imati dobre rezultate i dalje. Na okružno takmičenje se plasiralo 170 učenika iz Subotice. Sad ćemo vidjeti koliko još iz Malog Vidinča i Bačke. Talenat je nešto dragoceno i kad se to neguje razvija, Subotica se trudi da razvije sve svoje talente i da im pruži punu podršku. Znači da nismo praktično ni jednog talentovanog učenika izgubili. Imena se ponavljaju, mi smo srećni kada zablistaju, ali ih takođe ovako održavamo u formi. Neki način bitno toga je to da se slaviški dodala nagrada proglašenja najboljih učenika se završi ovde u srećnoj srednjoj kuće. S druge strane, moramo podržati veoma kvalitetne i naše mlade ljude, sposobne mlade ljude koji imaju dobre rezultate u školovanju, posebno u prirodnim naukama. I mislim da će se prvenstveno u budućem periodu kao zajednice i kao društvo trebamo da težimo tome da što više mladih ljudi animiramo da se okreću prema prirodnim naukama, jer faktički tu je mnogo lakše da se i posle toga u životu pokažu. S druge strane, egzistencijalna sigurnost je mnogo bolja, naravno i za razvoj zajednice će znanje u prirodnim naukama biti izuzetno važno. Zazvalo moje sipira da je ono sokma, illetve magában az önkormányzatban figyelem a dologra. Azt gondolom, hogy mindig ki kell emelni azokat a diákokat, akik körülményeket érnek el a versenyeket, és azt gondolom, hogy egy szép példa ennek is, hogy ösztönözni kell a fiatalokat, és amit elmondtam elsősorban az olyan tudományok irányába, amelyek igazából életképesek a jövőre vonatkozóan, és ezek között a matematika is természetesen kiemelt szerepet játszik. Tehát elsősorban a természettudományoknak a támogatása, a természettudományoknak a felkavarása és a közösségnek abban az irányba tolása, hogy a fiatalok elsősorban ebben az irányba mozduljanak el, azt gondolom, hogy nagyon fontos. A jövőt illetően kiemelten az fontos, hogy a fiataljaink milyen mértékben fognak ebben az irányba elmozdulni, hiszen maga a matematika, a vegytan, a fizika, az informatika, a biológia, azok fogják igazából képezni a kitörési lehetőséget egyrésztől személyként, később a munkahelyek, az egzisztencia biztosítására vonatkozóan, hiszen ezeket a szakembereket keresik, és erre van igazából, ennek igazából jövője. Másosan magának a közösségre vonatkozóan, és kiemelten fontos, hogy ezekben a tudományágokban jó fiatal szakembereik legyenek, és ezáltal a közösséget is erősítsék.